Kada berete sremuš, jako je bitno brati list po list. Zašto? Zato što među sremušem raste i drugo bilje. Šta može se, ako berete u bokoru zajedno, ako čupate, možda vam se potkrade kozlac koji je otrovan i koji neiskusni mogu da pomešaju zajedno sa sremušem, da im bude jako sličan. Sremuš kako možete prepoznati? Prvo ima karakterističan miris, drugo ima ove uzdužne žilice koje idu paralelno uz ovu glavnu žilu. Sljedeća stvar, kada ga pokidate, on ima trouglast presek, ova glavna žila. I naravno, znači, najvažnije je taj miris i ukus po mladom belom luku, kako da kažemo. I nikad nemojte sve počupati, uvek ostavite nešto, nemojte čupati koren, znači samo listove uzimajte, berite i uvek ostavite deo.